Osnovci iz Niške banje uživaju u igri, ali to nije samo igra. Kroz zajednički čas vežbanja sa fizioterapeutima Instituta Niška banja uče pravilno držanje tela, koordinaciju pokreta, spretnost i ravnotežu. Cilj je da se i deci, ali i odraslima ukaže na značaj fizičke aktivnosti za zdravo telo, ali i za zdrav duh. Dovoljno je i pola sata dnevno aktivnog vežbanja, za decu možda 60 minuta, ali svakodnevno, da oni budu aktivni. Na svoj međunarodni dan fizioterapeuti ukazuju da se pravilnim vežbama kod dece mogu sprečiti, ali i lečiti deformiteti kičme, ravni tabani, gojaznost. Medicinski savet i zdrav razum su najznačajniji način da pomognemo detetu da izbegne i da smanji višak kilograma i da ga uputimo u zdraviju budućnost. Prevencija deformiteta kičmenog stuba je znači pravovremeno prvo dijagnostikovanje, znači da se uoči na sistematskim pregledima, mišljenje lekara pod broj 1, znači fizijatra i korektivne vežbe sa fizioterapeutom. Mogu vam reći da deca jako lepo prihvataju i da jako imamo uspeha, zavisi od roditelja, saradnje roditelja, i ukoliko oni ne shvate ozbiljnost, onda normalno da neće i dete. Međutim, i takvih problema nemamo. Fizioterapeuti su nezaobilazna karika i u rehabilitaciji kardiovaskularnih, ortopedskih i reumatoloških pacijenata, bilo u stacionarnom, bilo u ambulantnom lečenju. Ono što je karakteristično za naš institut jeste timski rad u rehabilitaciji, koga zavisno od oblasti kojom se bave čine specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, zatim specijalista interne medicine, kardiolog ili reumatolog i ortopedski hirurg, zatim naši terapeuti koji imaju značajno mesto u rehabilitaciji i medicinske sestre. Za zdrave i aktivne preporučuje se opuštanje u wellness centru instituta i ocenjuje se da to nije luksuz. Mi prosto kao nacija nemamo tu vrstu kulture, ali masaža je jako, jako bitna za organizam, za tu psihofizičku kondiciju. Svakodnevna fizička aktivnost poboljšava fizičku kondiciju, kažu fizioterapeuti, ali i naglašavaju da vežbanje oblažava psihičku napetost i jača otpornost na stres bilo koje vrste.